Sa Hashimotom živim gotovo 36 godina. I prošla sam sve one prve faze i uplašenosti, i zbunjenosti, ne znam gde sam i ne znam šta da radim. Jedno od osnovnih pitanja koje ste mi postavljali jeste šta sam izbacila od ishrane i kako se hranim. Ja od ishrane ništa nisam izbacila. Ja sam prosto poslušala savjet svog endokrinologa i poslušala savjet svog tela. Znači, apsolutno ništa nisam izbacila, ni gluten, ni brašno, ni mleko, ni jaja, ni sir, ni kajmak, ni ostalo. Ja se hranim skroz tradicionalno. Mislim da iz raznih nekih naučnih istraživanja i gde već sam sve pročitala i u knjigama i u raznim člancima, mislim da smo mi to pomalo pogrešno shvatili i mislim da je pojedinim doktorima najlakše reći imaš Hashimoto, izbaci mleko, izbaci ovo, izbaci ono. U svemu treba biti umeren. Neće vama da napravi problem to što ćete vi da popijete šolju mleka danas. Ali ako pojedete krišku sira, 200 grama kajmaka, šolju mleka, čašu jogurta, pa onda napravite projanicu uveče pa popijete sa mlekom ili s jogurtom, pa pojedete šta svašta nešto i tako iz dana u dan, naravno da će da vam napravi problem. I naravno da će onda, da kažem, doktora i vi sami negde da pročitate i da kažete izbaci to. Ne treba izbaciti ništa. Ja nisam izbacila ništa i evo me živim 36 godina na takav način. Posebno, kažem vam, sam uspjela da negde disciplinujem sebe kad sam uvela Herbalife ishranu negde 2018. godine i kad sam tako, ja se i dalje tako hranim, to mi je omogućilo da, i opet vam ponavljam, nisam ovdje da bih vam prodala Herbalife, iako to mogu ako želite, ali nisam tu zbog toga, nego vam kažem da mi je takav način ishrane omogućio da shvatim da je u stvari umerenost ključ. Ne treba da se plašite hrane. Hrana ne treba da vam bude lek. Ok, treba, ali treba da vam bude saveznik. Znači da zajedno sa hranom se osjećate dobro. Poslušajte moj savjet, budite umereni u svemu. I da, izbacite gazirana pića. Kad ja kažem izbacite, to ne znači da ja ne pijem Coca-Colu, ali pijem tako što Nebojša i ja jednom u 3 dana kupimo limenku od 300 ml Coca-Cola i podelimo. Eto, tako pijem Coca-Colu. Znači izbacite ta gazirana pića, to je sve puno hemije. Od toga nemate nikakve koristi.